Ćao ljudi, evo nas u novoj epizodi, ovdje je sa mnom Belzaik, njegovo ime je Bok. Ante Bok. i danas ćemo vam pokazati kako da ova kamene cigle pa ćemo postaviti u dvorac, dole pod popraviti. I hoćemo li prvo lopat, a da, ne treba nam, To smo radili u prošloj epizodi ili nismo? Mislim, nismo. Nismo, to smo mi sami uradili. A i još ćemo kad to završimo ispred ovako postavljati malo drva. Ajde idemo da se bacimo na posao. Hoćemo, ajmo. Počnemo graditi. Ja ću s ovim strane početi. Ante, ti idi svoj red, ja ću ovaj. More. Pomalo mi šteka nestaje. A mrš. Ovo treba lijepo ispast. O tako? Aha. Neće se toliko derat kao u prošloj epizodi. Jer je meni stvarno probušio bubniće. Sad ću biti malo blažiji. Pošto sam shvatio da se toliko jako čujem pa se neću derati. To nije bilo u prošloj epizodi. Pošto mi prvi puta da snimam s mikrofonom. Ponestao još štek ovo. Ostao mi još 2 šteka. Hoće biti ono dovoljno kamenja. Valjda neće. Koliko ti imaš štekova? Ja imam još jedan. A neće. A neće. 100%. Koliko sad imaš? Ja još pola šteka. Neće, sigurno sad. Imaš štek. Ako ne bude morat ćemo brati još šteka, ali tako? Imam ja ovdje kamenja 64. Daj mi kamen, idem ja tamo ispeći pa ćemo onda nastaviti. Ima samo oliko. Ne vezi, ima tamo još u čestu tamo. Ajde, ti to stavi. Idem ja to na bezaka. Ove noći nema puno čudovišta, zato ima creepera, ali ću se malo paziti. Eto kad meni se ponestalo mi je više ovih, trebali nam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kamenja ovih ove cobblestone naš. Normalni, jel? Ja, trebali nam ih 8, da ja ovdje popravim gdje zemlje. Oj, poneslo malo kamenja. Ima ovamo čestu kamenja, da vidite. Ajde, drveća i to uglje nam na 3 kuće gore zlato je. Imaš ova drveća. Ne. Ajme, kako ćemo zapalit? Evo ima ovdje, ja mislim. Ima i 50. Stavi. Evo to. Trebamo otići sljedeći puta po drva. Treba mi 8 kamenja. Evo ima ovdje bolan ugljena, 43. Sve poredaj. Evo ti. Pa ti poredaj. Treba mi 8 kamenja, vi cobblestone, ti, što si ti u ruci? Sad čekaj. Super. Ovo što mi ostane u ruci. Idem sam poredat prvu. Gdje je 8 ih? Idem sad postaviti lijepo poredu ovako. Ovdje ću staviti ako 8, A dosta 9. i 7 ih dosta, 6 njih je meni bilo dosta. 6. Ja.
A moraš ti stav 7 za svaki slučaj. 6 sam ih stavio, ma. Stavi I- 6, a 1 sam već pečurio. Aha, super. A hrastove daske, stavi još u gore od kamenja. Znači kaj? Stavi kamen, ja ću hrastove dasku izvad. Super. I ti stavi ugljena. Ovdje ima sam 2 ugljena u ovoj pješnici. Uko. Ma valjda će biti gotovo. Sačekajte sekund. A, ima ugljena vamo, brajo moj. Kako nema ugljena, evo vamo, malo ću ih podijeliti. Evo, prosto, evo, vratio sam se, morao sam zatvoriti vrata. Jer mani buka. Pa pardon, Prvo moja se- sestra tamo peče, pa onda... Evo ga, sad ću uvaću malo sebi ugljena. Mislim da će mi biti dovoljno za... Evo, imamo 44 kamena. Ovih kamene cigle. Super. Ne. Šta je bio? Ajme, zombi se čuju svugdje. Evo ćemo mi ići spavat. A ja vam prespavao dok se to pečaj. Evo ga. Idemo mi dalje. A bit će ovo dovoljno ugljena. A biće. Odapre još poslagat vamo ovo što E, sam aj kupio. pardon me, sačekajte nešto da sestri kažem. Aj ti. Rekao sam svoje sestri da zašuti, pa onda... Evo da Stvarno, ovog dobro postavim. sam onda. A baš nekako čudno ovo zlato na krovu kuće kod dimnjaka izgleda. A brate, i vaš na sred kuće je. Čekaj, di si ti? Ajme postavljam ovo. Na podu tamo, jel? Ja. Stavljam, ali nemam još evo 23. Koliko to šteka bude? Radni stol, apartamentak kamenja. Evo ga, treba nam još toliko. Bre, treba nam 2 šteka. 3. 3 štetka će mi biti dovoljno. Ne znam, Super. ja sad možda se... Više. Evo kripera i 2 skeletona ispod one kuće što ima u obliku glave. Ja, ko svinja izgleda. Moću mu... Imaš ti od tih još kamenja. Imamo hrpa tu. Ovi kamenja, ovi... Obični. Ne, cobblestone, ovih drugih. Neki, 4 imam kamenja. Ovaka što smo mi u ruci. A imam 8. Evo. De, samo napravimo. Imam oznaku sa imenom, gdje ću to zakačiti? Gdje se to zakači? Koju? Ovo oznaka sa imenom. Nemam pojma, da nije to na konju. A valjda. Hoće ja vidjeti da se može na tebe zanijeti. Nemo, aj daj. Moramo naći konja. Čekaj, možda mogu na sebe, ne mogu. Moja Ima nošnja. sedlo, imam oklop, imam sedlo. Imam ne znam ja zlatni konjski oklop. Možete spavati samo tijekom noći. A ja napravim nekoliko Imaš šteka. hrane, imaš hrane, aj ponesi. Hrani, imam ja u džepu hrane, čekaj. Evo, Ajde, nesi. podijelit ćemo mi pola pola.
Aj samo Ma da to- pojedem 2 ta. Svinjetine. Oh shit. Ajde, baci. Ajmo čuk, baci. Povrati sve. Nemoj, ne. Eto ti. A, lijepo smo ovo radili. Još malo imamo. Ama baš je lijepo. A, ovdje moramo šta god točno. Moramo unutra napraviti 2 kuće. Pa da. Ne, Evo ne, tebi ovo. probit ćemo mi one kule. Ma imam ja tu. Ne, dolje. Bacio sam i svađa. Slušaj. Prvo ću napraviti one kule od dvorca, pa onda ćemo dvorac nekoliko kuća, a? Ovako ako stane. A, pa moramo. Da probamo ovo kajna. A ja vidim tamo kamenja, jel ima. Evo ga, nemamo povra. Čekaj, stani tu. Ček sekund. Sad, Stojim. da probam ovo, moram se staviti na to. Daj meni da ja probam. Ne može. Pun mi interval, ne mogu davat. Okej, pa to pokrta. Šta je ovo 0 i? A imaš često hrane, majko moja. Ma ne hrana, bol. A ne, u često ima hrpa hrane. Da Fuck, ti ne pričam. maš piti. Da. Čije su mi osami? What the fuck? Čije su Što? nestali? I kod mene? Neki ušao u lik. Ma nema veze. Nije ovo naš, ovo je tajni server. Nećemo lagati. Ali Šta ga je ima meni veze? prijatelj dao. Sad svi ulaze na njega. Dali smo jedno malo, a on izdaje svima, pa onda... Ali Dao nema nama veze, prijatelj, nećemo reći. Dao nama prijatelj, daj server i... A ja probat na nešto poda staviti. Ja mislim da će ovo biti dovoljno. Probaj ti staviti. Evo čim ovo završimo, bit će to kraj naše druge epizode. Preživljavanju. U sljedeću gradimo dvorac. I to sa običnim kamenom, nećemo se ovako 3 godine mučiti. Jel' tako? A je. Šta je o? Ajme, moram još pratiti. Koliko je već minuta tu? Neđe oko 15 minuta, ne znam. Mi do 20 minuta šta ima veze, ne bi da će... Ja ne bi da će nešto biti. A mi smo se dogovorili tamo do 15-16 minuta, pa malo ćemo potrati. Pa ćemo nakon dvorca još ćemo mi smisli koji ćemo ići. No tako. Aha. Oda hum. Čekaj. Dobro je, pa je stavio neke stvari na server. A bit će dovoljno ovih kamenja mislim za sve ovo podijeli. Gdje daj meni sve što 40. skupio. 50. Gdje mi daj sve što skupio, aj. Evo. I mene malo podijeli. A da naprav čaj, daš čaj tebe, aj. Okej. Evo 63 ravno je. Evo još jedan iz intervala, evo ti. Dođi ispred mene. Baci. 3 u stvari ima. Evo. Ja malo isprelazim ovaj interval. Evo ti. Evo ti 32. Ne ta. Evo ti ova 32. Eto. Hvala. Hvala ti. Ja isprelazim ovaj interval. Ne treba. Šta ćemo ploče? Možda ćemo jednom snimati parkour, mapu. Pa nećemo, a da možemo ovdje u ovom serveru. Probat ćemo staviti parkour mapu, mislim znamo mi to, vego. On je jedan moj naš prijatelj glavnih servera, pa će on to, pitat ćemo ga da on to napravi.
stigao gamepad. Najpožuri ovo postavi. Aha, evo idem, stižem. Nadam se da će biti dovoljno 32 da im dva. Čekaj. O, ja mislim da hoće. Mislim da hoće, pretpostavljam. Kod 20-ak Neće, treba će ti još toliko. Prebrojio se. Neće. A super ovo. A šta si jučer ono, čekaj. Jučer smo bili malo rudi. Tako, po kamenja iš. to je Mislim, prošla rekli smo epizoda. jučer da je ovo dovoljno kamenja, ali tako? Valjda. Je. Ali... Biće i za dvorac. Evo, ima ravno štek. Evo, ja ću to napravit, ne. Aj. A došći vamo u dvorac da se pozdravimo s našim gledateljima koji nas prate. Evo, ide za tobom. Auć. Koliko imaš? 61. Dvije će dovoljno. A da šta će? Ostaće mi najmanje 20. Ili možda neće. Hoće, 20 će mi ostati. Evo nas. 19, 19. Evo nas, je, uspjeli smo. Napokon. Aleluja. Malo mučenja nije bilo. Evo ga, ovo je naša gotova epizoda, druga. I nadam se da ćete se pretplatiti na naš kanal. Treba nam 20 subscribera da još više počnemo snimat. Lajkujte, šerajte, subscribeujte. Pa vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Bok.